Idemo sada do Niša, tamo je reporterka Euronewsa Ljiljana Pavlović. Ljiljo, šta nas sve ovo kažu niški kardiohirurzi? Roksanda, ja ću za početak podsjetiti da su se nakon prve izjave ministarka, čuli smo sinoć da ona nije promenila svoje stavove što se tiče onoga što je urađeno u Nišu, oglasili saopštenjem u kojem su naveli da ministarka pre svega nije izdala tačne podatke kada je u pitanju broj operacija. S druge strane, da je, kako su rekli, neprimereno to poređenje sa nekim većim kliničkim centrima koji su mnogo bolje opremljeni i u kojima radi više ljudi, da ne pozvali je da ne nipodaštava rad lekara i da, ako može, pomogne. Čuli smo, ministarka sinoć u emisiji direktno ponovila te stavove. Ja ovoga jutra, docenta doktora Milana Lazarevića, pomoćnika direktora kardiohirurgije u Nišu, prvo vam želim dobro jutro, onda vas pitam kako komentarišete ove stavove ministarke. Dobro jutro vama i vašim gledocima. Što se tiče profesorke Danice Grujičić, mene lično i moje porodice, ja imam izuzetno pozitivno mišljenje o profesorki, kao o stručnjaku, tako i o čoveku. Međutim, što se iznetih stavova tiče, apsolutno se ne slažem sa tim stavovima, iz prostog razloga jer podaci izneti nisu tačni. I to je ono što nama najviše smeta, jer znate, stiče se utisak da je neko, prava reč je zlonamerno, plasirao ministarki te podatke kako bi to izašlo u javnost. Jedini relevantni podaci se nalaze, to zna ministarka vrlo dobro, u protokolima hiruških operisanih pacijenata. I zaista, mi ništa, zaista ništa nismo tražili, ali jedino istinu. Dakle, prava pravda je istina i mi ne možemo da dozvolimo da neko iznosi netačne podatke i na taj način naš rad dovodi u pitanje. Kako komentarišete te izjave da su neke druge klinički, neke druge bolnice, zapravo institutu radili više intervencija, ozbiljnih intervencija i na kraju možda je li vas iznenadio taj komentar, je li neko pitao sve radnike ove klinike da li žele da rade i vikendom? Prvo ću da odgovorim na drugo pitanje. Naravno da je pitano i naravno da nije bilo ni jednog radnika koji je negativno reagovao na taj naš dogovor da smanjimo liste čekanja. I ono kada se kaže da je diskutabilna skidanje liste čekanja u Nišu na kardiohirurgiji, sve druge liste čekanja u Republici Srbiji su diskutabilne, osim na kardiohirurgiji koja nema listu čekanja. A što se tiče subjektivnih stavova dalje, ja to ne želim da komentarišem. Negde ste najavili da ukoliko se ponovo stvore liste čekanja, radite svakako na tome da toga više ne bude, da ćete raditi vikendom posle svih ovih dešavanja u medijima, pre svega izjava nadležnih. Imate li negde dilemu da ponovo radite vikendom? Apsolutno nemamo nikakvu dilemu. Ponavljam da smo mi lekari koji ne rade u privatnim ordinacijama. Radimo u okviru državnog sistema, u državnoj ustanovi tercijarnog ranga. Ako to neko ne prepoznaje i ne vidi, ja tu nemam šta da dodam. Samo kratko jedna rečenica za kraj. Ja koliko znam, nije bilo reakcije uprave kliničkog centra, niti vaših kolega u Nišu. Da li su umeđu vremenu to promenilo? Pa bilo je reakcije. Generalni direktor je na televizijama lokalnim komentarisao naš rad ponovo sa netačnim podacima. To su reakcije. Samo još jedno, negde ministarka je juče koleginice pitala za opremu, vi ste zapravo sve ovo radili da ukažete da vama nedostaje oprema, rekla da će oprema, dobit će zapravo klinike po prioritetu, oni koji više rade, kako to komentarišete? Prvo, nismo radili da bismo dobili opremu, nego smo radili da bismo pomogli pacijentima i da bismo skinuli listu čekanja, a oprema je nešto što nam je neophodno, što nije zanavljano desetak i više godina. To je prosto, ima svoj rok trajanja, radi se non stop i jednostavno je došlo vreme da se i to reguliše. Hvala vam, doktore, što ste govorili za Euronews. A nama je ovog jutra i profesor dr. Dragan Milić, direktor ove klinike. Doktore, dobro jutro i vama. Hajde da prokomentarišemo za početak sve ove izjave ministarke. Dobro jutro. Pa ne znam koji komentar da vam dam. U celoj ovoj priči ovo postaje kao jedna loša turska serija u nastavcima. Ja ovo pokušavam da razumem, gledam da održim dostojanstvo i naše, naravno i ministarke, funkcije koje ona predstavlja, jer ovo ide u jedan besmisao.
ako se mi stalno tu nešto ganjamo sa nekim ciframa, brojkama, zato to stvarno ne ide u tom nekom dobrom pravcu. Evo, ja pozivam ministarku zdravlja da poseti našu kliniku. Mislim da to bilo negde normalno. Posle svega ovoga, mi smo postali 5. decembra, hajde da kažemo, zvaničan zahtev za to neko odobrenje za taj naš rad. Nismo ga dobili, ali nismo dobili ni zabranu. Nama je pacijent svetinje, on je nama na prvom mestu, ja to moram da kažem, ispred ministarstva, ispred bilo kakve politike, ispred svega, mi živimo u ovom gradu i mi treba da pogledamo u oči naše pacijente. I ovo smo radili zbog naših pacijenata, ni zbog čega drugog. Prema tome, mislim da je negde najprimerenije, jer se ovo se priča, a da neko ne zna. Tvrdi se da je neko terao osoblje da radi subotom i nedeljom. Vrlo ozbiljno primenjava. Iako postoji jedna osoba, jedan član, jedan radnik naše klinike, da je nateran da radi subotom i nedeljom, ja ne zaslužujem da budem na ovom mestu, on je Milan moj pomoćnik. Jer smo mi ljude terali na nešto što oni nisu želeli. Najlakše da se upoznate sa klinikom, najjednostavnija stvar je da ne slušate rekla kazala, da izađemo iz tih cipela koje su kod nas u zadnjih ne znam koliko decenija, da se na osnovu glasina, priča, podmetačina, kreira neka politika ili neki zaključak, najlogičnije je bilo da se dođe na našu kliniku, da se pogleda, da se vidi koliko smo uradili, da se pogleda taj protokol, da se pita osoblje. Znate, ohrabrit će se kada dođe ministarka, ohrabrit će se osoblje da kaže, jao, dobro ste došli, mi smo terani da radimo subotom i nedeljom, pa nije ovo robovlasnički sistem. Mi smo jako jedinstvena klinika, na to smo mnogo ponosni i jednostavno mislim da ovo može lako da se dođe do to nekog zaključka, bez ružnih reči, bez urušavanja, nemojte, svi se kunemo u mlade ljude, nemojte da im sečete krila. Ljudi poleteli, počeli da rade, gledaju da pomognu svom, koji ste vi primer dali sada? Svom, zvanične institucije, sekući krila mladim ljudima, ni podištavajući rad, pa niste uradili koliko uradilo Dedinje, pa gle čuda. Pa mislim, da li bi bilo primerano da ministarka juče pominjala Dansku, pa dajte da se uporedimo sa Danskom. Ajde da se uporadimo sa Nemačkom. To je bilo krajnje neprimereno. Meni ne pada na pamet, znam u kojim teškim uslovima ministarka radi, da kažem, pa gospođo ministarka, ajde uporedite vaš rad sa Holandijom. Bilo bi neprimereno, znamo gde. Pa kako možete nas da upoređujete sa sistemom koji postoji 50 i nekoliko godina i naša klinika koja radi 8? Opet specifično po tome, što je jedina klinika u Srbiji gde ista ekipa, isti tim ljudi radi i kardiohirurgiju i vaskularnu hirurgiju i još pride transplantaciju. Tako da evo, upućujemo poziv ministarki da nas poseti, da vidimo, pošto neko kaže da su te neke donacije američke nelegitimne, da dođete, pogledajte, pipnite, vidite da to postoji, da vidite u kojim uslovima radimo. Možda je sve to što kažemo netačno, a možda i tačno. Nemojte da izvlačite zaključke na osnovu rekla kazala. Doktore, hoće li ovaj slučaj na kraju doći do suda? Vi ste najavili tužbu protiv vašeg kolege Panića, koji između ostalog rekao da vi radite dobro za pacijente, ali da urušavate zdravstveni sistem. Između ostalog se isto pitao da li su svi lekari ovde i sestre, tehničari pitani da rade. Ovo je ozbiljna optužba naše kolege doktora Radoja. Doktor Radoja je rekao da smo mi terali ljude na neki rad silom, da je nemoguće, moguće, i ja sam opet rekao, i opet ponavljam, to je sada najnovija teorija, kako su ljudi prisiljavani da rade subotom i nedeljom. Odgovorno tvrdim da to nije. Znači, kolega Radoja da nađe jednog radnika naše klinike koji je radio na silu, ja ne treba da budem na ovom mestu. Ministarka treba direktno da me smeni. Hoćete podneti tužbu, rekli ste, najavili? Svakako, i to će da uradi cela klinika. Mi smo na kolegijumu raspravljali o tome. Kao što sam rekao, mi nismo tražili ordenje, mi nismo tražili ni aplauze. Ovo nije bilo naše delo. Mediji su to kreirali, nismo tražili to. Ne tražimo nikakvu nagradu, ne tražimo nikakvu nadoknadu, ništa, ali znate, nećemo dozvoliti ni da nas niko ni podištava, niti da izmišlja teorije zavere i pogotovo činjenice koje apsolutno ne stoje. Znači, fingirano, izmišljeno, netačno. Dakle, sve to kada kažete, naterani su ljudi. Pa dajte primer. Na našoj klinici radi 127 osoba. Dakle, nađite jednu, ne dve, ne pet, jednu osobu, po imenu i prezimenu, koja je radnik naše klinike, koja je naterana da radi vikendom. Zašto želite da urušite humanizam? Jer hoćete da kažete da u Srbiji humanizma nema? Hoćete da kažete da pacijenti, samo da kažem, da li hoćemo to da tvrdimo? Da jednostavno nemoguće da su svi humani? Jeste, moguće je postoji takva klinika. Hvala.
Samo ću jednu rečenicu za kraj, 10 sekundi, bukvalno da mi kažete, mnogi kažu da iz ovoga stoji ta inicijativa za osnivanje instituta za kardiovaskularne bolesti i zapravo vaša ambicija da budete direktor te klinike, samo jedan komentar na te prozivke. Znači, po peti put kažem da mene funkcije ne zanimaju, da me zanimaju funkcije pa ne bi radio ovo. Dakle, opet peti put kažem, mene ne zanima funkcija direktora instituta, mene zanima institut kao način organizacije za boljitak naših pacijenata, kao što postoji Beograd i kao što postoji Kamenica. Ne mogu pacijenti grada Niša da budu pacijenti drugog reda. Hvala vam što ste govorili za Euronews. Evo, ja ću samo podsjetiti da su doktori s početka godine 150 pacijenata bilo na listi čekanja. Pred uskršnje praznike ta lista očišćena, sada se ovde na klinici operacije samo zakazuju. Više nema čekanja koje je bilo i do 6 meseci, sada pacijenti čekaju 15 dana i ono što je možda najvažnije, svi ti pacijenti koji su operisani u tom periodu vikendom su uspešno prošli te intervencije, otpušteni kući. Ljiljo, hvala puno tebi, doktorima Miliću i Lazareviću na razgovoru.